Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji želimo da rešimo ovaj određeni integral od 0 do 2. Gore imamo x na treći, a dole x na kvadrat plus 4. Malo ćemo to da istransformišemo. Za početak ovaj x na treći mogu da napišem kao x na kvadrat puta x. Gore ćemo prepisati dx, a dole x na kvadrat plus 4. To je dalje jednako. Ideja je da uvedemo neku smenu, da ovo predstavimo pomoću jednog novog slova, jedne nove promenljive. Dakle, stavit ćemo da x na kvadrat plus 4 jednako t, izvod od x na kvadrat je 2x, izvod od četvorke je 0, dakle imat ćemo da je 2x dx jednako dt, drugim rečima da je x dx jedna polovina dt. Takođe je potrebno i da promenimo granice. Donja granica će se dobiti tako što u ovoj našoj originalnoj smeni koju imamo, umesto x stavljamo nulu, dakle to će biti 0 na kvadrat plus 4, odnosno to će biti 4. Donja granica je 4, a gornja granica je kada umesto x stavimo, dakle, dvojku, to će biti 2 na kvadrat plus 2, odnosno plus 4, znači to će biti 4 plus 4, odnosno 8. Dakle, sada ćemo imati integral koji će imati granice od 4 do 8. Dole imamo ovo x na kvadrat plus 4, to ćemo menjati sa t, x dx ćemo menjati sa jednom polovinom dt, a sa čime ćemo menjati ovo x na kvadrat. To nam je nepoznato. Sad mi imamo da je x na kvadrat plus 4 jednako t, to je naša smena, pa kad ovu četvorku prebacimo sa desne strane, imat ćemo da x na kvadrat jednako t minus 4. Tako da ćemo to x na kvadrat da menjamo sa t minus 4. I sad to možemo da rešimo nadalje integral tako što ovu jednu polovinu izbacimo ispred i integral podelimo na dva dela. Prvi integral će sadržati ovo t kroz t, a drugi integral će sadržati 4 kroz t. Znači prvo ćemo imati da je to jednako jedna polovina integral od 4 do 8, t kroz t, dt prvi integral, a drugi je minus jedna polovina integral od 4 do 8, 4 kroz t, dt. To je sada dalje jednako, jedna polovina integral od 4 do 8, t i t kad se skrati ostane samo dt. Ovu četvorku možemo da izbacimo ispred i da je skratimo sa ovom dvojkom, pa će gore ostati 2, dole 1, znači to će biti minus 2 integrala od 4 do 8 dt kroz t. I ovo su sada tablični integrali, dakle ovaj prvi integral od dt će biti jednako t i stavit ćemo da ide u granicama od 4 do 8, minus 2 integrala, ovaj drugi integral kad rešimo dobit će se ln apsolutna vrednost od t, ali ja ću staviti samo slovo t, jer imamo među ovim granicama koje menjamo 4 do 8 pozitivne brojeve ćemo da uvrstimo umesto t, pa nema potreba se piše apsolutna vrednost. I sad uzimamo i zamenjujemo kod ovog prvog t, prvo zamenjujemo gornju granicu, pa minus, pa zamenjujemo donju granicu, dakle to će biti 8 minus 4, pa onda imamo minus 2 ln, opet zamenjujemo ovu gornju granicu, znači bit će ln 8 minus, pa zamenjujemo donju granicu ln od 4. To je dalje jednako jedna polovina puta 8 minus 4 je 4, minus 2 puta, a ova dva logaritma možemo da predstavimo u obliku logaritma količnika, dakle to će biti logaritam od 8 kroz 4, to je dalje jednako jedna polovina puta 4, možemo skratimo gore i dole sa 2, to će biti 2, minus 2 logaritma od, skratimo 8 i 4 sa 2, gore će biti 2, dole 1, znači to će biti 2 minus 2 logaritma od 2 i to je rešenje našeg zadatka, možemo da ga ostavimo u ovom obliku. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje!